Ćao ljudi, danas ćemo igrati IC-tove sa ovo, evo ga. Da mi uđe u folder. IC-tove. Onda smanjim zvuka. Ok, toga. IC-tove jedino što znam da igram tako dobro. Ajde, sad ćemo pokušati do jedno 100 da dođem makar. Tek 30. Content. Eto ga 50. Sad ćemo pokušati da dođem makar do 100. Jusi. Za 60 smo, nisam spremni. Dobro je. Lag me je spasio. I da, danas ćemo ovu snimimo epizodu i izbacimo na YouTube i mi ćemo skoro puze, kako se zove druga epizoda. No to sam zaboravio. Shit, to. Ova epizoda će biti negdje oko 3 minute. Shit. Ovo mi je se nešto, ako vidite dolu ćošku, to ne recite na pažnju. Izvinite što sam se začuto. Ovo mi sam se zagledao ovo kak igram. Ne znam zašto mi laguje kad ova solova prolaze. I ovo. Mi svaki dan, ne baš svaki dan. Te sve za ovu epizodu, vidimo se sljedećoj. Ćao, ostavite sub i like. Ćao!